Dobro veče. Može jedno pitanje za vas. Na današnji dan pre 18 godina ubijen je Zoran Đinđić. Kako vi mišljenje imate o Zoranu Đinđiću 18 godina posle? Što tužan događaj. Nije moralo tako se zove. Bez obzira, imao i oprečnik i dobri stvar. Ali se ne bi bilo bi drugačije da je živ. Kako ste ga vi doživjeli za života? Dobro, ja sam bio u DS-u i danas pre, tako da i čak sam išao i na one njegove turneje. Za mene je bio pozitivno ništa, kako za koga. Ja ne mogu ništa da kažem za druga, sebe znam. Imao sam neku nadu da će biti nešto bolje. Kod mene je bila euforija sad. Ta euforija je splasnula 2003. Ja sam 90. igrao teniski turnir u Sarajevu. Dobro veče. Dobro veče. Jedno pitanje za vas. Na današnji dan pre 18 godina ubijen je Zoran Đinđić. Kako vi mišljenje imate o njemu? 18 godina. 18 godina. Posle. Ili o Zoranu Đinđiću? Pa ajmo prvo ovako. Prvo mišljenje o Zoranu Đinđiću i 18 godina posle. Komentar. Znaš šta? Njegova žena je rekla da je Vučić isti kao njen Zoran. Je li tako? Imaju neke sličnosti. Činjenica je da imaju neke sličnosti. Ista je ekipa oko njih. Jednako su preuzeli vlast onako na jedan pomoć onog Milana, kako se zove, onaj Rakić, s njim su zajedno su Miki Rakić. Sarađivali su sa Milom Đukanovićem, preuzeli su, mada Đinđić nije preuzeo toliko koliko je ovaj, jer je Đinđić imao one sitne stranke koje su varile apsolutnu vlast, ovaj ima ove male kao što su. Ali slična ekipa je ponovo sa Vučićem. I da iskrena bude, mene je Đinđić nervirao. Žao mi je što je ubijen svakako, ali... I onda u trenutku kada je krenuo list i počeo je... Mada imao je dosta stvari koje mu ja zameram. On je prvi Kosovu ukinuo državnost, recimo. I nikog nije za to pitao. Ali, posle kad je dao onu izjavu u Banja Luci, kad je okrenuo priču, tad je sklonjen. I to je, eto, nije uradio sve ove gadosti koje je stigao, možda bi uradio, a možda i ne bi, jer mislim, promenio je priču. U odnosu na Vučića je ipak Vučić mnogo gori. Ali eto, žao mi je što je ubijen, da vidimo šta bi uradio do kraja. Žao mi. Hvala vam. Molim. Dobro večer. Dobro večer. Evo jedno pitanje za vas. Na današnji dan pre 18 godina ubijen je Zoran Đinđić. Vaše mišljenje o njemu i 18 godina posle. Pa, za bilo koju političku ličnost ja nikad ne gledam u celu njegovu biografiju, pa sad odjednom da imam neki stav za ceo taj period političkog angažovanja. I bilo je perioda kad, naravno ono ranije kad imao, ne znam, rep, Minđušu i to, i kad sam ga gotivio, da kažem. Kasnije već kad je krenuo onaj populizam, to jeste možda bilo dobro za DS da od 7 dođu na 29 poslanika kad je on preuzeo partiju. I nešto je i radio. Sad, on je u principu filozof, makijavelista. Makijavelisti umeju i da gazaju preko leševa ako treba da bi došli do nekog cilja. Sad, on je imao i cilj i taj cilj da je poživeo bi vjerojatno bio ostvaren. Ali je se oslanjao na pogrešne ljude koji su ga na kraju ljubili, konkretno na Čedu. Koji je pravi sadašnji vođa Zemunskog klana i koji ima i svog ministra ovde, doktora Smrt u vladi. Tako da je to sad ta ekipa koja je gubila, dobar deo njih je u toj vladi. Tako da, znači, ipak ovaj, svaka čast za ono pozitivno što je doneo Srbiji, ali treba ipak drugi da vode računa i onim negativnim stvarima na koje nije obraćao pažnju. Tako da, eto, kao ovim ona narodna u pokojniku sve najbolje, tako da i te neke sitne zamerke neću da mi sad nešto previše iznosim, ali znači ljudi treba da vode računa i s kim su i šta radi i kako radi.
Hvala vam puno. Dobro veče. Dobro veče. Evo jedno pitanje za vas. Na današnji dan pre 18 godina ubijen je Zoran Đinđić. Vaše mišljenje o njemu i 18 godina posle? Pa 18 godina posle, kaže kao i onda, jednostavno ubistvo zvaničnika i državnika nikad nije nekakav primer, što kaže, koji treba sad slediti, ali okviri koji su tada bili, znači kriminalni okviri, kriminalna atmosfera, ona je i sada. Znači i država u kojoj se zvaničnici ne potrude da izoluju, znači, kriminalitet, da se izbore sa njim, da ne sudeluju i ne žive tim životom. Tako jedino mogu da se obrane i sebe i državu. I to, prosto, Đinđić je, kakve god da je namere imao, i on je imao veliki grešaka, naravno, ali deluje mi sad iz ove pozicije da je bio bolji od ovih. Svako, znači, saradnja sa kriminalom sasvim izvesno pravi takav rezultat. Tako da je tragično je to da može tako da se desi. E sad, ima svakakve insinuacije u zadnje vreme da li je nešto što kaže baš tako bilo, da li nije tako, ali to o tom potom. Uglavnom, eto, to je poruka svim vlastima da državu, znači, formiraju i sprave u funkciju naroda, a ne u funkciju, znači, svega onoga što ne treba, znači. Evo, svedoci smo šta može sve da se u glavnom gradu dešava kada imate kriminalne grupe koje sarađuju sa vlasti. To potpuno je, nisu potrebni nikakvi dokazi za to da je tako nešto moguće u glavnom gradu. Znači, na mestu gde postoji ne znam koliko službi koje prate ne znam što, ne postoji način da se za to nije znalo, i to godinama. Tako da država mora da o tome vodi računa, i sve države to gledaju da drže pod kontrolom i da se ne prepliću sa takvim tokovima. Hvala vam. Dobro veče. Može jedno pitanje samo za vas. Na današnji dan pre 18 godina ubijen je Zoran Đinđić. Vaše mišljenje o njemu i 18 godina posle? Pa čini mi se da je bilo sjajno vreme, barem prividno. Sad mnoge istine sada saznajemo, ali imao tu euforiju, divan nastup, onako slatkasto izgledao, kao uglađeno sve, nego meni baš nešto nije. To lice odavalo izgled intelektualca, nego više nekog uličnog mangupa koji je naučio neke finte i fazone, ali dobro. Sad, mnogi ga slave, mnogi ga kude, ali evidentno je da kada je to bilo ta smena, da su kriminalci se razmileli po Beogradu i pljačkali izloge, pljačkali skupštinu, tako, raznosili umetnička dela i tako. Mislim, to mi je ono bilo evidentno kada se desilo da je on došao na vlast, i takvi su došli na vlast. Posle sam čula ja razne priče o tome da je on sklonjen, vrlo lukavo, da je finta ovo ubistvo, kao i smrt Miloševića, ali da ne priča Prostite što vas prekidam. Evo, danas je izneta jedna informacija na profesorskom saboru. Profesor Božidar Mitrović je iznao jednu informaciju da je Đinđić sklonjen u Nemačku. Da li je to možda tačna informacija? Verovatno je tačno. Novo šta je tačno. Pa evo, saznajemo da je Hitler sklonjen tamo negde u Honduras, ne znam ja gde veš... Svetit ću se koja je zemlja. Možda Argentina. Argentina. Znači, bio je jedan dokumentarni film o poslugi koje je radila žena, koja je radila baš kod Hitlera, i ona je pričala kako su njima strogo očitali pravila da oni ne smiju ništa da iznose u javnost, i da se završi njihova služba nikad, i da, ali ona je, kaže, ja sam znala ko je to, iako se predstavlja sa lažnim imenom. Međutim, kad vidim slike po novinama Tereza May je Merkel i ova što je šef CIA, ne znam kako se zove. Bila je do skoro šef CIA. To su žene koje su išle u istu školu i koje su bile maltene istog godišta. Znači, u te škole
koje školuju te špijune, cine i šta znam, ne ide baš svako. I ne vlada svako baš u isto vreme tek tako vrhovnim institucijama, državama, samo tako što nema neku vezu. Znači, sve to ima neki svoj plan, znači ti centri moći su se do skora držali jako dobro i niko nije mogao da pronikne u to sve. Ali sada je verovatno su ljudi shvatili šta se dešava i ja mislim da je i njima jasno da ljudi počinju da razmišljaju i da počinju da obrađuju informacije, što bi rekli. Ljudi su došli do informacije, obični ljudi, najobični narod koji je prestao da jede ono što mu se servira, nego je počeo da razmišlja. Sad je to ostalo opasno. Sad ja, vidim da ste se smrzli. Samo nastavi se. Sad je njima postala opasnost zato što su locirani. Mislim, ta elita koja uopšte nije elita, oni sad znaju da ljudi znaju da oni nisu elita, nego su lopovi, pljačkaši, ubice, kanibali, razvratnici, genetski deformisani ljudi. Zašto oni forsiraju te genetski deformisani ljude, mislim, se ne zna, je li muško ili žensko, zato što su oni svi takvi. I onda forsiraju kao lepo nije savršeno. Pa mislim, savršeno je, možda i nije lepo, ali je zdravo. E sad to, očigledno se njima ne sviđa, zdrav razumski čovek, i neće da veruju da ljudi kapiraju. Ljudi su bili dosta dušni, verovali su ono što im se sviđa. Sad više ne veruju i sad vide da je ovo velika obmana i to je sad strah. Ja mislim da se i mi se bojimo budala šta sve mogu da urade, ja vidim šta sve mogu da urade, jer da se razumeo, mi dobro znamo da oni ne vode računa o našim životima i našim zdravima. Prvo, uništili su nam egzistenciju. Drugo, čeka se na svaki pregled, na bilo koju intervenciju u domove za zdravlje. U bolnicama ljudi čekaju na skenere, čekaju na tretmane, čekaju na operacije godinama, umiru od toga što ne dobijaju. I sad neko tamo deli vakcine, džabe plaća 15 miliona dolara. 15 miliona vakcina, zašto? Za koga? Ljudi su potpuno zdravi. I to da me neko ubeđuje da postoji ta bolest u celom svetu toliko dugo, pa nema šanse. Oprostite mi samo, malo smo otišli u širinu. Da, ali Đinđić, hvala Bogu nema ga, ali ima ovih, valjda neće ni njih biti više, nadamo se. Malo smo otišli u širinu, ali dobro, nema li. Hvala vam puno. Prijetno. Ne možete u širinu.